Pozdrav dragi gledaoci, dobrodošli u Playcast, ja sam Teodora, a moj današnji gost vam je sigurno poznat ukoliko gledate YouTube i pratite generalno gaming, IT, hardware, software, neke novosti, a u pitanju je Dule. Dule, kako si danas? Vrhunski, od jutra s na nogama. Po kišnom danu. Pa ne, na sto strana, bukvalno od jutra s pripreme za Gamescon, jedan sastanak, drugi, treći i tako, ja čekam novogodinu. Da prođe sve. Da, a reci mi, dakle ti je inspiracija za ime? Zadušan, to sam dobio od deda. Šalim se. Pa jednostavno, nekad smo se zvali PCX, to je u principu akronim, iskraćeno je od Power Computing Advanced Extreme Enthusiasm. Međutim, kako sam na kanalu dosta neke stvari radio i teo sam malo da proširim priču, shvatio sam da ne mogu da se vezujem za to PC, iako to nikad nije značilo personal computer, značilo je Power Computing, ali ok, sklapali smo dosta računara, tako da kapiram zašto su ljudi bili u tom fazonu. Sklonio sam to PC, ostalo je samo X, a i dosta je kumov onaj Dezodorans, ako sećaš X, koji je imao sajt i kada su odustali od domena XRS, uleteo sam, što bi rekli, kao Bugari u skupštinu. Sad si spomenuo Gamescom, ne možemo da ne primetimo da je tvoj štand jedan od najposećenijih tamo. Kakvi su ti planovi za ovogodišnji Gamescom? Pa gledaj, ja volim da kažem, formula koja je dobra ne menja je samo pokušaj da je unaprediš. I to ćemo pokušati i ove godine. Sad jedno što se promenilo je zapravo što se to više održava na sajmu nego sad se održava u hangaru. Istine za volje, to je dalje velik prostor. Štan će biti malo drugačije, ali konceptualno ko to je to. Ja ću raditi recenzije i priču uživo, interakciju sa publikom, gde je cijela ideja da edukujemo publiku, da oni mogu da postavljaju pitanje i na kraju dana za one koji su bili, da kažemo, najpažljiviji, slušali šta pričam i slično, ili najviše znanje imali, poklonimo nešto. Zato je, mislim, jednostavna je formula, neko bi rekao, ovo je jednostavno, ali trebalo je smisliti. Da, super, mislim, svake godine dolazim na Gamescom i vidim kako je generalno i vidim da dosta mlade publike ima. Tako je. I da dosta znaju, ono, kad ti pitaš pitanja, oni odgovaraju i nevjerovatno mi je da mala deca, tipa, osnovna škola, znaju na toliko toga da odgovaraju. Pa prate, znaš, ako njima su sve te informacije mnogo dostupnije nego što su bile moje ili tvoje generacije, drugačije skroz, drugo vole, to sam primetio da baš vole, a treće, možda i najbitnije, posredo, rekao sam toko drugog, vole, lože se na to. Ispravim, ako grešim, videla sam da imaš i svoj sajt, i sem YouTube kanala, mogu da te nađu ljudi i na Instagramu i na Facebooku, je li imaš još negde, je li imaš TikTok? Imam TikTok, ali na svom ličnom TikToku sam neke svoje lične stavove iznosio, to sam ovoga puta malo promenio odnosno na sve moje društvene mreže, ali postoji na TikToku x.rs, ja mislim da smo tako stavili da je nalog. U principu, šta je fora bila kod PCX-a, sadašnjeg i sadašnjeg X-a? Mi smo se uvek prilagođavali novim trendovima. Ako su ljudi na Facebooku, mi ćemo doći na Facebook. Nekada je sajt bio jako bitan, i danas je bitan, ali nekada je bio jako bitan, bio je glavni, da kažemo, krovna stvar kod X-a. Posle su se pojavili forumi, to su preteče društvenih mreža, gde je drugačija komunikacija nego na Facebooku ili Instagramu danas, gde svako sve i svašta piše, tamo je postojalo nešto što se zove uredništvo, odnosno imali smo moderatore i slično. I kako su ljudi odustajali od tih nekih formata, pojavljuju se neki novi formati, sad između ostalog najnoviji, po našem nekom shvatanju je TikTok, prilagodili smo se tome. I to je glavni razlog zašto non stop rastim i zašto gomila ljudi zna za nas. A koliko dugo postojite? Sad će u 1. aprila 2025. godine biti 16 godina. Svaka čast. Da. Ja znam nekih 10 godina od PCX-a još, ali nisam znala da toliko. Da, 16 godina. To je zanimljiva priča. Ovu anegdotu sam ispričao zilion puta, ali moram opet. Ako svi kad kažem 1. april, misle da ih sprdam, da se zeznam kao 1. april kao dan šale. Ali u vremenima kada sam ja počinjao, način na koji sam ja testirao hardware je bio tabu. Nekako postala ta neka striktna novinarska forma. Ja sam izašao iz te novinarske forme striktne iz jednostavnog razloga što sam shvatio da prosječan korisnik hardvera nije knjiški moljac. Nego to je neki gamer, neko ko voli da se zeza, da jednostavno uživa u svemu tome. I govorili su mi to vreme da sam smešan, starije kolege, ali ne u dobrom smislu, nego bukvalno bilo podrugljivo. Naravno, ja sam gutao knedle, jer nisam mogao da im objasnim da je za to potrebno vreme i da je to drugačiji koncept. I zato 1. april, kao smešan sam, pa ako sam smešan, neka bude 1. april.
A reci mi, s kakvim izazovima se susrećeš najčešće? Vezano za posao ili generalno u životu? Za posao. Pa sa svakako, mislim, IT industrija je jedna jako, jako nezgodna industrija gdje se sve jako brzo menja. To je nevjerojatno kojim brzinom stvari mogu da se promene. Čas je jedno trend, čas je nešto drugo trend. Velike kompanije mogu da budu najveći na svetu, da imaju 100% market share-a, da u sljedećem momentu ih bukvalno nema. Primjer je recimo kompanija Polaroid, koja je jednostavno odbijala da pređe na digitalnu fotografiju. Imali su bukvalno 100% market share-a i došli su do toga da nestaju kao kompanija. Tako da, ispratiti to sve je ponekad možda malo i teško, ali opet, pošto volim to baš, jednostavno uživam u tehnologiji i volim da sve to izučavam, proučavam i slično, ne mogu da kažem, meni je ovo više životni stil. Ja bih ovo radio i da nema kamere i da nema sajta i slično. A da li si imao nekog uzora ili nekog koga si ti gledao kada si planirao da otvoriš? Ne. Ne, zato što kad sam ja počinjao sve to da radim, nije bilo formula, nije bilo tih nekih, da kažemo, influencera. Koji god sada pogledaš nekom influenceru u sve tehnologije koji su sad mnogo veći od nas, jer snimaju na pred mahom na engleskom govornom području, mi smo stariji od njih. Jednostavno nije bilo ničega sličnog tome, a neke uzore u IT novinarstvu i gdje sam ja se zapravo zaljubio u to IT novinarstvo, dakle sve zapravo i krenulo, je bio u to vreme digital magazin u kojem sam kasnije radio, to mi je bilo ono stvorenje snaka, ono škola. Neka, čitam ih 3 godine pre toga, a oko 3 godine kasnije koje ja pišem tu nešto i uređujem i slično. Svet kompjutera, naravno, koja je jedna velika stvar, gdje sam uvijek preskakao hardware, što je bilo zanimljivo kad sam bio manji, prelazio sam na onaj deo sa gamingom. Vidi Hrvatski je bio moćan, Bug je bio isto moćan, ali u pravom smislu te reči uzor, jedna stvar kao neko, to nisam imao. A nevezano za gameskom, da li si primetio kog je uzrasta dominantno tvoja publika? E pa to je fora. Ajde kažemo, stariji tinejdžeri pa sve do 55 godina. Stvarno se svugde slušaćem. Evo, pre neki dan sam bio u Augsburgu, vratio se i na aerodromu, u avionu me startuje čovjek od 60 godina koje dule pratim ko tvoje videomaterijale. Jedina razlika što sam primetio kod moje publike, stvarno je raznolika, je da naravno mlađi te startuju više, prilaze ti više, ali kad si toliko dugo, kažemo, medijska ličnost na neki način, ti u pogodu vidiš da li te neko prepoznanio. Sada, dok sam dolazio ovdje, bio sam na sastanku u Rajićevo i prolazim kroz Knez Mihajlovu, gomila ljudi prolazi, par nekih ljudi mi se javilo, mahnulo, par pogoda, ako više onako pogod toči, ako spusti pogod i ono, nasmeje se i slično. Ali nema, glavna fora je taj sadržaj. Dakle, taj sadržaj koji imaš, on ti diktira publiku. Kada smo recimo imali jedno vreme aktivan serijal Sam svoj Google, gde se priča o serverima, nekim naprednim podešavanjima i slično, tu tačno vidiš po komentarima da je to starija publika. Kada istestiram neki, ne znam, miš od 20 evra koji sa u RGB-u, ti po komentarima vidiš da je tu mlađa publika. Tako da mi nemamo ono kao, pretežno je ta ono. Ali mlađi se najviše odvaži, najviše vole da uđu u kontakt, da se tako izrazim. A pored tih pozitivnih stvari, tu su naravno neki negativni komentari i kritike, mislim uvek su. Kako se ti nosiš sa tim? Pa najiskrenije googlaš, jer pogotovo meni koji imam sad ću u oktobru napuniti 43 godine, koji je 20 godina IT novinar, koji zna kako mediji funkcionišu i iza vrata i sa prednje i sa zadnje strane, jednostavno sve sam prošao, ne može mene što poremeti da mi ne sam, dođe neko i napiše kao, e, ko ti si ovo, a iako znam da nisam. Tipa sad, ako mi dođe i napiše, e, Dule smršaj, da, treba da smršam. Ali ako mi dođe i napiše, e, Dule ružan si, znam da nisam ružan. Razumem što hoću kažem. Jednostavno, svetan sam sebe 100% i onda ti to više ni ne vređa. Mi imamo malo drugačiju publiku. Recimo, sad sam imao jednu mini dramu sa svojim publikom. Kompanija Intel imala, to je si dalje ima problem sa svojim procesorima, 10-15% procesora su bili, postaju defektni zbog načina kako je silicijom prenapregnut, te sad ne spavljam sa detaljima. I suština sam ja pre 2 godine, odnosno 3 godine, kad su predstavili 13. i 14. generaciju procesora, rekao sve potencijalne probleme u recenziji koja traje 40 minuta, koja je jako koncizna.
Ali, kada je nastao problem, nakon dve godine, sve su bili fazono kod Dule, ti kriješ od nas informacije, ne pričaš o ome, štitiš Intel i slično. Tako ljudi to percepiraju. Gde sam ja sačekao da se akumulira to nezadovoljstvo, tad je se napravio najveći mogući fud oko toga i na svetskom nivou, i onda sam izašao sa videomaterijalom, taj jedan od poslednjih videomaterijala, sad sam izašao sa ti nekim istraživanjima, ali zapravo videomaterijal pre toga, pre neke recimo dva meseca, gde sam bez problema napisao u naslovu Intel ima problem, a tam ne ustavljaju, ali imate i vi. I suština tog videomaterijala je bila, pre tri godine sam vam pričao, preskakali ste videomaterijal. Ja u YouTube studiju vidim koliko su gledali. Recenzija traje 40 minuta, prosek je 10. Dakle, debelo se preskakalo. Nemoj da preskačete. To su te velike recenzije, to je nešto bitno i moraš jednostavno da budeš 100% u tome. A da li si primetio da YouTube utiče na tvoj lični život od kad snimaš? Pa kako ne, mislim. Pre svega privatnost je u potpunosti narušena, mada opet potpisujem da kada bi neko blejao od fanova sa mnom 3-4 dana, da bi skroz drugačijih Duleta upoznao. Ne možem da vidim neke stvari, niti ja ih želim da ih prikažem u video materijalima. Ali, znaš, imaš te situacije. Mislim, evo, ne znam, pre par dana jedem u KFC-u i bukvalno da zagrizem ako zaloga i prilazi fan i kože, Dule, izvini, može slika, ono. Može. Baš sad. Pa ne, ja mislim, bukvalno me shvate, nikog nikad nisam odbio, jer opet ti ljudi provode vreme sa tobom, na neki način su ti ljudi i tvoji urednici, ne znam kako da ih stavim, poslodavci, jer da nema te publike, ne bi ni tebe bilo, ne bi ni ti mogu da monetizuješ taj neki sadržaj, ali opet, s druge strane, zna neki put da smeta, stvarno zna smeta. Znaš, imao si loš dan, nešto si nervozan, sad ti neko prilazi i sve što ti želiš da budeš u svoje, kaže, četiri zida. Ali okej, okay, mislim, to je jednostavno tako, mislim, to je cena te neke slave, popularnosti, kogo to nazovemo. A koliko često izbacuješ videa na svom kanalu? Nema pravila. Nemaš? Nemam nikakav raspored što se tiče toga. Bilo je, lupim, recimo, prošle godine smo vezali tri meseca da je praktično bio daily upload, tako se ispostavilo. Evo sad vam svako 3-4 dana, jednostavno nema pravila. Zavisi od količine posla, brendova koji nas kontaktiraju i koji žele neku recenziju da uradimo i slično, aktuelnosti u svetu hardvera. A na koji način pripremaš vide? Mislim, da li pišeš neke skripte za tekst, jer vidim da ti dosta toga kažeš kada ocenjuješ hardver. Ne znam, da li to sve pa iz glave pričaš? Zavisi od ili tipa video materijala. Recimo, sad pripremam poslednjih dve nedelje recenziju za AMD seriju 9000, ove nove njihove procesore. I to su te takozvane velike recenzije gde ja bukvalno od A do Š pišem kompletnu skriptu. Od rečenice do rečenice. Zašto to radimo? Zato što je jako lako u jednoj takoj obimnoj analizi pogubiti se i početi da pričaš i da lutaš sa mislima ako freestyluješ. I onda bi to trajalo 2 sata, 3 sata, to je onda prelazi u formu ovu ovde podcasta, diskusije, live i šta već. Ali recenzija treba da sadrži najviše moguće informacije za što manje vremena. I onda te recenzije, recimo, velike, kao što rekao, kako zovemo, pišemo u potpunosti. Postoje tipovi recenzija gde sam ja jako dobro upoznat sa proizvodom, sa konceptom i slično, gde samo izvučem crte, da nešto ne zaboravim, da spomenem slično, i onda je bukvalno papir i olovka, ok, pričaš sad o ovome, objasnim, pričaš sad o ovome, samo prekrižim i kad dođem do kraja, kad vidim da sam sve ižvrljao, to znači da sam završio priču, a postoji forma unboxinga da je totalno freestyle. Dve kamere i apsolutni freestyle. I za vreme unboxinga i prvog utiska ti nikada ne zna šta će se desiti. Može proizvod jednostavno ne radi, može da se desi da nije napunjena baterija, može da se desi isto neke stvari. Na kraju publika vidi taj video od 7, 8, 10, 15 minuta, nebitno. Ja mi smo možda snimali 3 sata. To je, mislim, već magija edita. A reci mi, kakav je tvoj savjet za nekoga ko bi hteo da radi isto što i ti? Pa pre svega, ako se ne loži na to, ako ne voli, sad ću bukvalno pogledam u kameru. Dakle, ako ne voliš i ne ložiš se, a to ne mora ti objašnjavam šta to znači, da li se ložim, znaćeš. To ti ako nađeš na devojku koja ti se mnogo sviđa i ti znaš da si zaljubio dušiju. Nema tu nikakve, nema reči koje to možeš dobijesti. Ako to nemaš, nemoj ošto se upuštaš u to. Znači, jednostavno nemoj da uzeš tu priču. Jer
smo bili svedoci posljednjih 10 godina, pogotovo na YouTube-u, koliko je kolega YouTubera pokušao da radi ovo što ja radim. I odustao nakon 2, 3, 4, 5 mjeseci i ovo i slično. Da, a ti si pritom jako dugo tu. Da, da, pa meni je ovo, kao što rekao, stil života. Meni je bilo prezimljivo. Mislim, evo ovaj video materijel sa Milošem Milakovićem. Došlo je spontano do te saradnje. Spojili smo se sa kompanijom Monitor, sa kompanijom Asus. I, mislim, prelepo iskustvo. Cijel dan smo se zezali, blejali, sklopili tu mašinu, zategli je, što se kaže, kako treba. I opet napravili neku laganu priču. Opet, kroz ovo provukli kompletnu ekskluzivu, nego edukaciju. Ali u stvari bilo je tu ekskluzivo, neki ekskluzivni komponenti. Ali suština je da su se ljudi oslobodili straha sklapanja računara. Jer to je meni bio primarni cilj, da se ljudi ne boje tehnologije. Kao, šta ću ako ovdje kliknem? Pa klikni, brate, ono. Šta će ako sop polomi? Nek se polomi. Šta ako ono ne može da uđe ovdje? Uvijek volim da kažem za računare da su to bukvalno kao Lego kockice. Mislim, ti možeš Lego kocku naguraš na pogrešno mesto, ali kako ti objasnim, ako si sivonja i ako baš nema osjećaja za prostor ni malo, ali ćeš pogledati, samo ovdje može da uđe. I tako da... Meni se desila skoro situacija, mislim, generalno, razmišljala sam da li sama da sastavim računar ili da kupim već gotovu konfiguraciju i kupila sam gotovu. I desilo se da sam donela kući da nisam mogla da, mislim, ključila sam i kao neće da radi. Kao, potpuno nov računar. Čekaj, s mene pogodim što se desilo. Da. Kabel si od monitora stavila u matičnu ploču, nisi u grafičku kartu. A ne. Ja sam sve povezala kako treba. Aha, dobro. Čak sam ih izvala da pitam, jel treba još nešto da uradimo ili samo da povežem računar? Kao, koristim računar skoro 20 godina, nisam tek sad došla. Međutim, ispostavila se da na potpuno novom računaru crkla matična, mislim, neispravna je bila fabrički. Da, pa može se desiti. Imaš takozvani termin u IT-u za to, DOA, odnosno dead on arrival. Jednostavno, komponenta je stigla mrtva. Pa da, mislim, nevjerovatno mi je bilo ta... Može, da sam ja sama sastavljala, bila bih sigurna da sam nešto pogrešila. Tako je, da. Nadovezala sam se na to tvoje, gdje se ljudi plaše. Evo, mislim, ako sljedeći budeš sastavljala računa, pogledaj zadnjih par buildova na Nexusu i potpisujem te da ćeš znati. Ja sam sebi, znaš kad imam template u glavi za neke delove, tipa kako su bacili procesor socket, i ja to ispričam, i mislim da će ono pred smrt, znaš kad ti idu sve na slike, ono ispred očiju da bude procesor socket. A reci mi, koliko si ti dugo ovako lično u gamingu, u IT-u generalno? Pa ceo život, ali bukvalno me shvati ceo život, mislim. Znaš, ja kad ljudima pričam da sam jedva završio peti razred kao odličan učenik sa svim peticama zbog velikog broja opravdanih časova, jer sam provodio u tim buvarama, fliperanama toliko vremena, nemam šta u školi da provodim, imam peticu. Ja sam učio da bi mogu da gamujem. Baš ono, mislim, stvarno ceo život. Otkazan za sebe. Da, razumem te, jer ista moja situacija u školi. A reci mi, pretpostavljam da si prvo počeo da igraš video igre, pa da je odatle preizišlo sve. Pa ne, zamisli koji bi ludak bio, ono kao, ovo je matična ploča, sad ću ja da ono, šta? Ne, naravno, uvijek reći to. Da. Svaka velika stvar pokreće prvo i zabave i te neke radoznalosti. U vreme kad sam ja baš bio klijent, kažemo, od 7 do nekih 10-11 godina, to je bilo vreme kada je Nintendo predstavio Game Boy, kada je predstavio Game Gear, kada su postojale fliperane. Recimo, jedan od projekata koji sad planiram, teo sam za ovaj godišnji Gamescom da ga predstavim i radim o tome, ali obiman je, pravim virtualni fliper. Koji izgleda kao pravi fliper, ali razlika u odnosu na standardan fliper je što nema mehaničkih delova, nema da se, lupim, neka gumica olabavi ili neki feder da mora menjaš i slično, i što na jedno mjesto imaš koliko god hoćeš tabli. A replike su originalnih tabli. Recimo, igrao sam fliper Creature from the Black Lagoon koji sam masterizao bio. I ti ljudima ne možeš da objasniš da je svaki fliper bio jedna stvar. Isti takav fliper, to je isto proizvođače sve, na drugom mjestu nije radio isto. Tasteri su bili malo drugačiji. Negde je labavija bila gumica na nekom onome odbojniku i slično. I ako si ti masterizao taj fliper, ti si na drugom mjestu morao da... Ne da učiš, ali da se adaptiraš. Kao da kad šutiraš na basketu, na jednom je obruču, pa dođeš u drugi kraj, drugačiji obruč, mrežica, tabla i treba ti vremena. Tako da, mislim, ceo život nema priče s tim. To je moja velika ljubav i pasija. A da li si sjećaš možda prve igre koje si igrao? Apsolutno.
Apsolutno. Prva igra koju sam probao je bila kod tate u firmi, on je radio u Lasti, u saobraćajnom preduzeću. Imali su 286 računare i XT-ove. I prva igra koju sam probao u životu je... Ne, lažem. Ne. Ovo je prva igra koju sam se zljubio. Ajde, ispričam prvo ovo za Lastu. Bio je Prince of Persia, originalni, bio je Sokoban i Korea Tetris je bio. A prva igra koju sam probao u životu, i ta sam ono... se zaljubio. Commodore 64, ujaci, moji mamina braća od strica, su bili ono ludački ono, gejmeri i bio je international karate. Imao si crvenog i plavog karaktera, bili su džojstici. Ja sam uzao džojstik i kad sam ja počeo tog crvenu čekicu pomeram levo-desno i kad ja kliknem da on udara, meni to bio mind blow. Ja sam bio potpuno koji, ja kontroliš mode. I sećam se da mi je grafika ta izgledala kao, mislim, kao da su pravi ljudi i sve, ono. Posle, sad kad izguglamo, ono, i pogledamo fuzonu, sam kao, na šta ti, ono, mozak da napraviti još, ono, još luđu priču nego što zapravo jeste. Da, pa mislim, ja imam taj moment kad su stare igre u pitanju, ono, kad su bile na Sega, kao meni je ta grafika bila super. Da, samo šest, sad... da. Pa zato rade remastere, mislim. A, bukvalno ono... Sve više i više. Da, jer priča je ono vrhunska, gameplay je vrhunski, samo treba grafika da ne izgleda ono choppy, ono i slično. A šta od novih igrica najviše voliš da igraš? Šta sad igraš? Ono što skoro svaki dan igram je Clash Royale na telefonu, zato što mi je sjajno. Tipa, savrtim neki benchmark za procesor i sad to traje 2-3 minuta, ok, super, partija glaša. PES voli da igra, odnosno i futbol. Mislim, nikada neću zvati i fudbal, definitivno, ali to je to. PES, baš volim da igram. I manje više igram tipove igara koje nisu više single player, nego su više skill level. Da ti non stop to možda upgradeuješ i kad staneš, malo treba vremena se vratiš. Street Fighter i slični tip igara. Dakle, takmičenje, ali nije ono sad prešao sam igru i ne treba mi interaktivan film, ne treba mi više avantura. Ne vozi me to više, toliko. A kako ti se čine ove igre koje su izašle u poslednje vreme? Sigurno si mogao da vidiš, recimo Vukoga i tako neke igre sad. Generalno sve češće izlaze dobre igre u odnosu na to kako je bilo prije. Wukong je vrhunska igra. Znači, Wukong je bez daljnjeg jedna vrhunska igra. Ubili su u sam centar i dali su primer kako zapravo treba da se prave igre. Nažalost, kao i svemu, postoji ta masovna produkcija i to je jedno vreme, još uvek je zapravo gaming u toj jednoj velikoj krizi, bar ja to tako vidim, jer ti ne možeš da objasniš, recimo Sinus, ono najstarije sam pokušao da objasnim, rekao, druže, imaš jedan žeton i ti ubaciš u Street Fighter 2, znači taj jedan žeton, znači nisi doručkovo, nisi kupi užinu, jebi ga, to je to, jedan žeton, ubaci i ti igraš koliko ti je skill dobar. I onda je ono, imaš to čuvano, ti sediš pored i gledaš kako neko drugi igra. I sad, svi su bili uzmano, brati, koji si ti ludak, ono ti gledaš. Ali ja u stvari ne gledam, nego ja proučavam. Ja gledam šta radi ovaj kompjuterski igrač, nebitno. Na kraju se došlo do toga da Street Fighter 2 sa svakim karakterom, kada je mašina podešena na najjači nivo, mogu da pređem. Znaš, to je taj nivo skila i ima čar u tome. I nema... Mnogo me nervira kod novih tih velikih gaming single title-ova, što su to bukvalno postavili interaktivni filmovi, gde nemam problem sa tim, ali je previše sinematika, premalo je akcije i ono čuveno, kako da pređemo deo, idem na Google, idem na YouTube i slično. To je bez veze, nemam pojma. Baš je bila fora u tome, nikad nisam se borio ti kuklinici, smo igrali neki labirint, Bezit je igra bila, i sad nebitno, ono, uđeš ovde, izađeš ovde, prostorije, dungeon je, sve nešto u tom fazonu, i naša ekipa, veliki pozdrav za ekipu iz Loznice, Mocu ekipu, mi smo ceo letnji raspust, zaključili smo se lupi na 67% u igre, ne možemo da odemo dalje, ne znamo, mi smo ceo letnji raspust pravili razmišljajući kako, šta i slično, nismo gasili Nintendo, to je jako bitno se razume, nismo gasili Nintendo, molili smo Boga da nestane struja, igra nije imala način da se sačuva pozicija, kasnije su došli i taki cartridge-i, i mi mozgamo, crtamo u pesku, da li smo bili ovde. I ako igramo futbal, ja sam bar u tom momentu igrao futbal, taj drugar Matić se ako pojavljuje i dolazi, ako silazi ovaj stepenicu, ako vrišti zgrade, kaže, znam. I mi znamo šta znam. Znači, ne ono, ovaj sa klikera trči, ovaj iz peska trči, ja sa futbala i penjemo svako gore. Kaže, brate, na 13% u toj sobi
možda tu ima, sećam se, sam vidio, setio se on. I mi dolazimo i tu hvataš ključ koji tek na 8 sati kasnije gameplaya otvara ti neka tamo vrata. To se izgubilo, ali šta te to naučilo? Naučilo te strpljenju, naučilo te konzistenciji, naučilo te da koristiš mozak i na kraju dana naučilo te da posle budeš mnogo, mnogo efikasniji. Da, to je malo bez veze danas. Mislim, složila bi se. Za čas mogu deca danas da izgooglaju kad nešto ne znaju da pređu i da vide dalje kako ja sam. A ja sam imala taj moment sa Tomb Raider Legendom do trenutka dok dođeš da se boriš nekim čudovištem. Igrala sam ga, možda sam bila recimo 3., 4. razred. Nisam bila starija osnovne škole i nisam znala da pređem taj deo. I naravno, ja tad još nisam imala internet, nisam znala kako da pređem. I brat i ja uvijek smo igrali od početka, dođemo do tog dela i ne znamo dalje. Bila nam je zanimljiva igra. I pošto nije bilo interneta, nismo znali šta dalje da radimo, skinuli smo je pre par godina, ponovo, da bi prešli taj deo i vratimo taj moment, znam sad šta treba da uradimo i onda je uspio da pređem. To je to, ono, koje life goals, koje jedan stvari koje ček. A definitivno danas kad bi došlo u takvu neku situaciju, kad bi se nervirala, sigurno bih uzela da izgooglam, ne bi mogla. Da me razumeš pogrešno, skroz razumem, mislim, jednostavno imaju tu mogućnost mlađi da urade. Ali nije problem u mlađima, problem je u developerima, načina koji se rešavaju. Recimo, posljednja velika igra koja meni se mnogo svidela, koju sam obožavao i zbog storije i svega i iščekujem, ja čekam se, više pojavi taj Half-Life 3. Znači, onda što se izrodili iz Half-Life-a i cijela ta priča, mislim, Counter-Strike je izrađen iz toga, to je nekad bilo mod za Half-Life, ljudi to neki ni ne znaju čak. Pa onda, Portal sam obožavao da igram i volao bi da izbace. Mislim, prvo kao Portal je bilo kao kjec, kao wow, brti, kakva igra. Pa onda sedim s drugarom i pričam kako je bilo da ja da izbace kao co-op u Portalu koji igramo nas dvojica, ali ko ti izbacuješ kao samo plavi Portal, ja samo crveni Portal koji zavisim jedno od drugog. Ko zamisli taj nivo ono, kompleksnosti, pritom zajedno razmišljamo na nivou. I ko nema da fali Portal 2 kao to. Ono. I mi kao wow, brate, ludnica. Znači, tako da ono, mislim, ali opet, to je, industrija je postala na nivou da se sto više zaradi, da se napravi hype, da se zaposle neki poznat ličnosti i glumci. Jednostavno napraviš hype, koliko filmova isto. I ti uđeš u bioskop i posle bioskop, pa ko sa ovaj posljednji Deadpool, ono. Okay, da. Znaš, ono, ko 9/10 prvi, 9/10 drugi, ko 6.5/10 3. Ono. Ja i to je to. Ne mu kažem da je sranje, nije, ali kao, ne. Pa, ja mislim da je više urađen kao Wolverine. Pa da, mislim kao da, ajde konačno se oprestimo, znači ono, sa Hugh Jackmanom. Znaš, na tom nivou. Ali okej, okay, mislim, neko ko volim, recimo, zbog toga volim franšizu Back to the Future. Jedan, dva, tri filma i koje to je to. Onako. Može meteor da padne, ono, može venzemajci da nas napadnu, da zavisimo od tog četvrtog dela. Nema, druže. Ko, ne to diramo, je to. Ne diramo remek delo. A reci mi, kako stižeš da uklopiš svoje obaveze u toku dana i da igraš nešto još? Pa, multitaskujem, mislim. Evo, recimo, Vukom, kad sam ovaj, njega igrao, normalno, ja sad instaliram Vukom pre svega da bi istesirao neku grafičku kartu i da bi ljudi mogli da se poistovećuju s tim novim naslovom, zbog koja će možda i kupiti neku novu grafičku kartu ili procesor šta već. I onda ja sad tražim deo, dok još nije bio benchmark u igri, to je benchmark tool, ja sad tražim deo igri za koji smatram da će najčešće da bude u igri da bi dobili neke relevantne rezultate te grafičke karte. Sad, ako si u nekoj zatamljenoj crnoj prostoriji, FPS ti ide na 200, mislim, to ništa ne znači. Nego treba negde u prirodi nešto da bude, da se nešto dešava, da je možda neki boss fight i slično. I ja sam sad krenuo to da istražujem. 4 hours later. Znaš, i to ti je to, mislim, tako da, mislim, nađi čovjek vremena za sve kada, ono, znaš, optimizuješ, znaš, ok, sad moram da uradim ovo, sad moram da uradim ovo ovako, ali istin za volju dosta u svemu tome, ovoj kumu je i supruga koji skoro u potpunosti obaveze od te neke, ono, od vezanja trening sa mene skinula. Znaš, tako da, a naš jedan troje dece, znaš, u tom smislu, znaš, nije lako, ono. Tako da, mislim, ne znam, otkud znam. Kad voliš nešto i kad se ljudi ono, razumiju, za sve se nađe prostor i vremena. El, pokazuju deca interesovanje za gaming? Ma, gde ne, ono. Kako ne? Kako drugačije, ono. Mislim, klinci, Viktorija i, tako im mi zovemo klinci, Viktorija i Andrej. Andrej ima 6, Viktorija ima 8 godina. Oni vole, recimo, volimo svi zajedno da igramo Boomerang Fu. Ne znam, si nekad probala? Nisam. Probaj, znači,
top notch igra. Znači, faza je što nebitno je koliko velik imaš skill kad igraš u kopu, to je 2 na 2 i slično, možeš da igraš na svako za sebe, može 2 na 2, ima hide and seek, odnosno igraš žmurke, s tim sam ih uveo u tu celu priču. Znači, prezanimljiva igra. Recimo, to svi volimo da igramo, oni vole baš to. Vole Mario Serial, stavio sam i ono, ovaj, emulator, pa smo igrali ono Mario Wonder. Igra je tako napravljena da možemo svi da igramo zajedno, da može da je pređe neko ko nema velik skill, a i onaj koji je hardcore u franšizi Marija, kao što sam ja, to je ono od omiljih ono, serijala igara, da može da otključaš 101 nivo koji je skriven, da istražuješ i slično. Ovaj, a Vule je najstariji klasika, ono, ko sad klinac Fortnite, to baš voli, voli da igra PES, to bi mnogo znači meni, ono, u tebe sam koja, ono, nervira se kad gubi, ali nijedan put ga nisam pustio ni malo. Ali kad igra sa svojim rotacima, to je next level onda. Znači, ga tu kroz to učim, igraj uvijek sa boljima i bit ćeš bolji. A kako ga učiš da se nosi sa gubicima? Pa najiskrenije, supruga baš ono, pizdi kad me vidi što mu radim, pošto me vadim džigiricu, zezam ga i ovaj slično, i zapravo ga čeličim tako. Mene je tako otac čeličio za neke stvari, kad sam išao na karate, kad sam išao na košarku i slično, objasnio mi je da je svet surov, da ne očekuješ da ti bilo ko šta da moraš da uzmeš, i da možeš uvijek da budeš pošten, da nikad ne gaziš preko mrtvih što bi se rekao da bi došao do nekog cilja. Jer vole, sad ima te momente kako svaki teenager ono, koji je u fuzonu ko, imao si ovdje sreće, to se ne kaže tako, kaže ono drugo, čuveno, da ne kažem sada ono, imao si ovdje sreće, ovdje, znaš da imamo samo bolan hladno, rekao, čekaj, ono, gubiš 7 utakmicu za redom i 7 utakmicu ti pričaš da imam sreće, rekao, možda je do tebe, ono. Rekao, možda ti ne znaš. I onda ga tako čeličim, ali počeo je da kapira. U početku je baš se nervirao, sada ono, tu i tamo, ok, mislim, to je kompetitivna igra, pa uvijek imaš te uspone i padove. Ja sam isto iznervirao kad mi da neki go, ono, mnogo puta si oduševim kad neku akciju on isplanira, pošto je baš kombinatorika, mora da razmišljaš mnogo napred, anticipacija je jako bitna i slično. Ali u principu, tako ja smatram da roditelj treba, bar muški roditelj, da tretira decu, možda nisam u pravu, ne znam. Ali vidim da se manje nervira, da je sve čvršći i jači. Isto što je jako bitno kada su u pitanju deca i gaming, na koji način ti kontrolišeš sadržaj kojim oni imaju pristup? Pa gledaj, roditelji mora da budu uključeni u to 100%. Ne mora sa roditelji da lupim, ako deca gledaju Dex Rocka, da svaki Dex Rocko video pogleda. Mislim, to na što nema nikog smisla. Ali moraš da znaš šta Dex Rock radi, koje su njegove, da kažemo, vrednosti koje plasira i slično. I onda shvatiš, znaš, ono, Vulo recimo ošto ne zanima taj sadržaj, jednostavno prerasto ga je već, tu vrstu sadržaja. Pogledaš sve na vreme, možeš i da ga kontrolišeš preko Google, ima bukvalno alate za sve živo. Konkretno Vulo je tu sam ograničio telefon na 2 sata dnevno. I ovaj prvi dan je bilo panika. Drugi dan ono već ono skoro u depresiji da je upao, treći dan se miri sa situacijom, četvrti dan već je u fazonu, okej, 2 sata imam, znači istoriju ću ovdje pola sata, ovdje ću sat vremena, a sad je već u fazi da ošto ne mora da čačka telefon. U prevodu, roditelj mora da bude uključen, mislim, ta priča ono kao roditelji, ne znam, to je baš onako kukavički, nemoj ošto da ulaziš to je moje mišljenje lično, nemoj da ulaziš ošto u porodicu i u roditeljstvo ako nisi spreman da nosiš to breme. Jednostavno, to je baš jako je ružno, jako je sebično, da dete samopušteno. Moraš da mu pomogniš i naravno, svako od moje dete, to mi deda moj objašnjavao, tada nisam to kapirao, on mi uvijek govorio, kao sine, kao karakter se nikad ne menja. Ja to tako, kad mi je pričao, nisam kapirao, dok ja nisam dobio prvo dvoje, pa ono, zatim i treće dete, shvatio da stvarno, ono, ko njihov karakter je od početka isti. Lupim, Vukašin, recimo, jako tvrdoglav i uporan. I to je karakter. E sad, epilog tog karaktera može da bude uporan i tvrdoglav u kriminalu, uporan i tvrdoglav u sportu. Ali karakter je isti. Karakter je tvrdoglavost. Vikica, recimo, ima tu neku emotivnu manipulaciju koja je nestvarna, gdje ne provodiš ako te je preveslala za nešto.
I to se isto nikad neće promeniti, ali poenta je da ti skapiraš karakter i da pokušaš tu decu da usmeriš i naravno, najbitnije svega da ih ne guraš u nešto kroz svoj kompleks. Recimo, ja obožavam košarku, ali ja ne trebam nijedno dete da igra košarku. Niti ih ona sada kao, gledaj utakmicu sa mnom i slično. On, recimo, voli fudbal i baš prati fudbal i celu scenu i sve igrače zna i ko, gde, šta, kako, koji transfer, bla, bla, bla. Mene to, recimo, apsolutno ne zanima. Ali ga slušam pažljivo i onda te zajedničke momente delimo tako što se ja prilagodim i iz poštovanja pratim to što on prati. I ako je on u tome nečemu šta gotovo bilo, recimo sad je počeo trenirao posljednje dve godine vaterpolo, jako mu dobro ide, shvatili smo, probao je fudbal, probao ono, ali u vaterpolu se najbolje snalazi, tako i građen, dugačak je, visok je, ono, za svoje godište baš. I to je to, samo ga treba usmeriti u tome što voli, dati mu podršku, ljubav. A reci mi, kada nemaš neke obaveze i kada ne radiš, šta voliš da radiš ovako slobodno vrijeme? Da li imaš neki hobi, nešto? Pa basket, ono, božem da odem na basket. Čak ove sezone sam prijavio X ekipu, napravili smo X ekipu, igraćemo amatersku ligu Srbije u košarci. To je full liga, mislim, imaš delegate, sudije, utakmice, prvu utakmicu zapravo sad u nedelju. Tako da, dođite u poštar, izgoglite samo poštar sala, naći ćete lako prvu utakmicu u 5 sati. Tako da, mislim, volim košarku, volim da gejmujem i mahom slobodno vreme, mada ja nikad nemam slobodno vreme, to je baš prava reč, životni stil. Ja sam, recimo, pustim neki video i gledam, nešto istražujem, ili neka nova tehnika se pojavila za nešto, učim, jednostavno sve vreme se edukujem. Primetila sam da imaš i kanal X Home. Da. Da, koji je, čini mi se, aktivan ponovo od skoro da se neki video izbacio. Da, bukvalno sam ga pustio pre nju dana sam ga opet reaktivirao. Pa gledaj, ta porodična kuća, sredio sam taj stan u principu u kome ću se preseliti sa porodicom, stan u kome sada živim, tu mi ideja napravim studio. Želim da mi baza bude kod kuće opet, zato što sam shvatio da klinci jako brzo rastu, da želim što više vremena provodim sa njima. Potreban sam ja njima i oni meni. I to je bila neka osnovna ideja. A onda sam bio u fazonu, ok, znam da ću toj kući da majstorišem, kuća je ono, rupa bez dna, sredi ovo, sredi ono. Zašto da ne dokumentujem to sve, kad ću jako to da radim, pa da radim. I, i plus, naravno, benefit, mislim, koliko je sad, to je sve na nivou dobro planiranja, ali recimo, kompanija Tesla je opremila kompletno taj stan. Gde je jednostavan tu deal. Oni će mi dati sve što je potrebno bele tehnike, a ja ću uz uzor da snimim svaku instalaciju toga i nakon par meseci recenziju tog nekog uređaja. A i meni je zanimljivo da se malo promeni što van hardvera. Jer koliko god ja bio veliki car, kad treba istestiram procesor i sve mi je jasno, da je nekom onako testiram procesor, kod našeg prekompleksu i znam da objasnim arhitekturu i slično, toko mi je recimo ako veš mašina, ako nepoznanica. I mislim da je dobro što mi je nepoznanica, tehnički sam potkovan i mašinski sam inženjer i jasno mi je da jako brzo mogu da naučim to nešto, ali kao, baš zbog toga što ne znam, istraživat ću više i primetit ću možda neko što u recenziji neće primetiti, jer baš zbog toga što radi. Ko što ja, u gomilu stvari uzimam neke zdravo za gotovo, to se podrazumeva, ali zapravo nije. Sve moraš da, ništa se ne podrazumeva u recenziji. Da, svaka čast za ideju, svakako. Meni je stvarno žao što mi moramo ovaj razgovor da privodimo kraju. Reci mi, da li imaš nešto da poručiš za kraj? Pa ništa, kao i uvek, ostanite oštri. To bi bilo to. Hvala ti na ovom intervju. Vidimo se tačno za dve nedelje. Ne zaboravite da nas zapratite na ovom kanalu, na našem TikToku i na Instagramu. Like a phoenix,